Četvrto takmičenje nacionalnog Brain of Braina okupilo je najbolje mlade umove iz cijele zemlje. Polaznici Kikinskog centra su se istakli izvanrednim rezultatima i sa velikim entuzijazmom i posvećenošću ostvarili zapažena mesta u različitim kategorijama, osvojivši 17 trofeja, 11 zlatnih i 9 srebrnih medalja. Predstavljamo vam samo neke od najuspešnijih. Pokažem centar Brain of Brain već 2,5 godine. I šta vi radite ovde u centru? Pa vežbamo matematiku i stignemo mnogo puno drugara i kulture. U početku radimo sve sa abakusom i sa karticom, a kasnije već izbacujemo abakus i karticu i sve to radimo u glavi. A kaži mi, evo ti nosiš i neku kapu zanimljivo, u čemu se to zapravo radi? Pa, ja nosim ovu kapu zato što sam završila svih 10 nivoa na Brain of Brain. Trebali smo za 3 minute da uradimo nekoliko zadataka, koliko možemo da uradimo. I... Da li je bilo teško? Nije bilo teško uopšte. Pa pripreme su bile tako što dobijamo papir ispred sebe i onda nam mere vreme. 3 minute imamo da uradimo što više zadataka. Pa takmičenje izgledalo dobro i trebali smo za 3 minute da uradimo što više zadataka. Za pripreme smo se pripremali 2,5 meseca. Radili smo množenje, oduzimanje, deljenje. Što je najvažnije, deca su se jako lepo provela, program je bio jako lep, sva ta Brain of Brain takmičenja su organizovana na maksimalnom nivou i što se tiče tog radnog dela, da kažem, i što se tiče zabavnog dela, tako da sve je bilo pokriveno, deca su se provela kao i uvek, kao da su bila u najzabavnijoj igraonici, uz to što su odradili veliki posao, time što su uspešno završili taj svoj takmičarski deo. Brain of Brain je jedna liderska institucija, svetska, nastala u Indiji. Evo sad upravo je i jubilej 20 godina od osnivanja Brain of Braina, tako da ove godine se i slavi taj jubilej upravo 11. juna, sada u nedelju. U Srbiju je stigao 2015. godine, u Kikindu je stigao 2017. godine i od tada zaista izuzetno uspešno radi i na nivou Srbije i na nivou Kikinde. Deca koja pohađaju časove brže i efikasnije uče, razvijaju koncentraciju, fokusiranost, memoriju, veštine vizualizacije i kreativniji su. Brain of Brainova metodologija također jača lične vrline poput samopouzdanja, samosvesti i samodiscipline. U nedelju, 11. juna, održat će se Brain of Brain Valkaton, čime se ukazuje značaj na mentalno zdravlje dece i negovanja porodičnih vrednosti. Kikinski centar Brain of Brain broji preko 40 polaznika od 4 do 14 godina. Obrazovanje, obrej na brej, ljubav i znanje.